Zazvonio je telefon u policijskoj stanici pucnjava iz vatrenog oružja, poslata je odmah hitna pomoć i policija. I šta su tamo zatekli, kakvo stanje, o čemu se zapravo radilo, vidjet ćemo u ovoj priči, znači redosledom. Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan događaj koji se desio 21. juna 2026. godine u Federaciji Bosne i Hercegovine. I, boga mi, izazvao je veliko zgražavanje ne samo u mestu gde se desio i ne samo u Bosni, nego u čitavom regionu. Štampa je pisala o ovome kod nas, ljudi su sa zgražavanjem komentarisali taj događaj i ja sam odlučio da večeras, onako kako sam ja doživeo celu priču, istu podelim sa vama. Naime, 21.6.2026. godine, negde oko 7:30 uveče, zazvonio je telefon u policijskoj stanici u Gračanici, Tuzlanski region. I prijavili su da se u selu Miričina dogodila neka pucnjava iz vatrenog oružja i da najverovatnije ima ranjenih. Poslata je odmah hitna pomoć i naravno na samom licu mesta izašla je i policija. I šta su tamo zapravo policajci zatekli, kakvo stanje i o čemu se zapravo radilo, vidjet ćemo polako u ovoj priči redosledom. Naime, po dolasku same policije i hitne pomoći u dvorištu porodične kuće Kovačević, koja se nalazi maltene u samom centru sela Miričina, pronašli su beživotno telo jedne žene i pronašli su jednog ranjenog muškarca koji je bio u veoma teškom stanju. Njega su odmah vozilom hitne pomoći uputili za kliničko-bolnički centar Tuzla i on je usput do dolaska u klinički centar Tuzla izdahnuo. A o kome se zapravo radi? Radilo se o Nuri Kovačević, staroj 68 godina, koja je rođena 1958. godine, i o Safetu Kovačeviću, njenom suprugu, koji je takođe rođen 1958. godine. I ko je zapravo bila Nura Kovačević? Nura Kovačević je rođena kao Nura Bektić 1958. godine u mestu Devetak, koje je 20 kilometara udaljeno od sela Miričina. Kada je imala 20 godina, 1978. godine, ona se udaje za Safeta Kovačevića, koji je upravo došao sa odsluženja vojnog roka. Safet Kovačević je rođen u selu Miričina, imao je nekoliko braće koji su živeli tu u neposrednoj blizini i Nura je, onako kako bih rekao, bila jedna lepa devojka koja je iz susednog mesta, 20 kilometara udaljeno od Miričine, iz mesta Devetak, važila je za časnu i poštenu devojku iz časne porodice Bektića i njena sestra je važila isto za časnu devojku, udata isto u jednoj divnoj porodici, u jednom drugom mestu. I Nura je došla po preporuci u porodicu Kovačević. Tada se tako to udavalo i ženilo. Naime, to su one provodadžije koje idu iz mesta u mesto, trguju obično stokom, kupuju konje, razne stvari i onda se raspituju po selu da li slučajno
ima i neka dobra devojka za udaju. I tako su bili u mestu Devetak, rekli su pa selo je puno devojaka, eto za udaju je stasala Nura, pa ova, pa ona i onda su tako nabrajali Sadika, Hamzija i redom. Uglavnom, znači, nabrajali su devojke koje su otprilike bile generacija. One mlađe tek treba da dođu na red da bi bile preporučene za udaju. One koje su prve stasale, prve treba da idu. Da ne bi prestarele. To je takvo vreme bilo. Znači, pričamo o 1978. godini. I Nura tako po preporuci dolazi u porodicu Kovačević. Njen suprug Safet, koga su svi zvali u selu Pope, važio je za čoveka koji nije iz neke bogate porodice i Nura je isto došla iz takve porodice. U tom trenutku njeni roditelji, nažalost, nisu ni bili živi. Znači, ona je došla onako gde je morala faktički da se uda. I moram reći da i takvi brakovi imaju budućnost, jer ubrzo se neretko rodi ljubav, zavole se i ljudi vrednim radom i slogom stvore mnogo toga. Nura, koju su ubrzo u selu Miričina prozvali Fata, verovala je u takvu budućnost i sa takvim željama je ušla u ovaj brak i zavolela je svoga Safeta, koga su svi zvali Pope. Fata i Pope ubrzo dobijaju ćerku, a posle toga i sina. Bili su u početku veoma srećni i zadovoljni, dok se Pope iz samo njemu znanih razloga nije malo odao i alkoholu. Inače, on je radio u jednoj firmi koja se bavila preradom drveta, tako je zarađivao. Fata je inače bila domaćica i nije smela, bar po pričama meštana sela Miričina, nigde da mrdne bez odobrenja svoga supruga. Čak ni kod prve komšinice nije smela da ode na kafu ako to ne odobri njen suprug. Inače, odmah batine. To je strašno, jer moram da kažem da umesto, eto, nekih lepih dešavanja i nekih velikih stvari koje mladi ljudi mogu da urade, sve biva srušeno i dovedeno u jednu situaciju pod znakom pitanja samo zato što je suprug patološki ljubomoran. Međutim, Fata je bila svesna da ona nema gde. Kod roditelja nije mogla da ide. Kod sestre bi otišla s vremena na vreme, međutim, i sestra je imala svoje probleme, svoju porodicu. Nije mogla ona beskonačno da bude kod sestre u gostima. Vraćala se, a onda zlo i naopako. Pre svega, imala je decu, morala je da brine o toj deci. Tako je Fata mislila i pre svega volela je svoju decu. Volela je ona i svog supruga Popeta. Mislila je, eto, mlad je, promenit će se. Prolazile su godine. Međutim, Pope je postajao sve gori i gori. Voleo je on šumu, voleo je on drva, voleo je lov. Ali nije pokazivao veliku ljubav prema svojoj Fati, upravo prema kojoj je bio patološki ljubomoran. I ovo ukazuje da Pope nije bio zapravo nikakav vernik, da nije verovao u Boga, jer koliko ja znam po islamu, supruga mora da se voli, poštuje i da se mazi. Tako da nije on bio zapravo nikakav vernik, pre svega pio je alkohol, a i ponašao se u smislu kućnog tiranina prema svojoj supruzi Fati, malte ne kao oni dole u Afganistanu. Žena mora da bude u kućnom pritvoru. I stalno je on
sumnjao da njega Fata sa nekim vara. I trajalo je to, boga mi, decenijama, od 78. godine pa na vamo. Bežala je Fata ukupno, ono koliko se zna, bar kako pričaju meštani sela Miričina, bar 10 puta. I za sve te silne godine ona svog supruga nikada nije prijavila policiji. Bar tako kaže i policija. Da oni nemaju ni jednu prijavu za nasilje protiv Safeta Kovačevića zvanog Pope. Jer u protivnom oni bi mu oduzeli i lično oružje. Ovaj čovek se bavio lovom. Imao je karabin, imao je lovačku pušku, imao je pištolj. Sve na uredno izdatu dozvolu. I nigde nije bio registrovan kao nasilnik. I odlazio je u lov, bio je član lovačkog društva. Nije nešto uživao u ubijanju životinja, više je tamo odlazio kako bi se družio sa ljudima. I to je okej po meni. Okej priča. Idem da se malo družim, da tamo vidim se sa ljudima, da popričam, jer kad su te hajke, kada su ti veći malo skupovi lovački, dolaze ljudi iz raznih mesta, pa se onda priča o ovome, o onome i sve je to meni jasno. Ali nije mi jasno da jedan takav čovek koji voli druženje bude kućni tiranin. I bio je kućni tiranin ne samo prema svojoj supruzi, nego i prema svom sinu. Na kraju su se posvađali, barem po priči meštana sela Miričina, i isti momak je otišao u sasvim drugo mesto kako bi se oženio. I tamo je zasnovao svoju porodicu. To je ovde na brdovitom Balkanu krajnje neobično, jer sin jedinac ostaje u kući kako bi to domaćinstvo funkcionisalo i nastavilo svoju tradiciju i lozu. E sada, loza Kovačevića se nastavila tamo u drugom mestu, ali ne u kući gde je taj mladić rođen. To je krajnje neobično. Ne samo za Bosnu, nego uopšte za ceo Balkan. I šta se sada dešava? Pope, baš ga briga što nije u dobrim odnosima sa sinom, ćerka se udala, on i Fata nastavljaju svoj život, koji je bio veoma turbulentan i pun nasilja, pun ljubomore. Čak je Pope optužio svoju suprugu da ga ona vara sa najboljim Popetovim drugom. I tukao je ženu, verovali ili ne, po njenom kazivanju, ona je to kasnije pričala svojim komšinicama u selu Miričina, tukao je 48 sati nekim konopcem, znači nekim užetom, koje je presavio onako više puta. To negde zovu štrangla, negde zovu uže, ali to je mali konop za vezivanje junadi. I sada on je tim konopom tukao ovu ženu 48 sati, na kraju je ona sve priznala. On je od nje iznudio priznanje da ga ona vara sa tim čovekom, sa kojim nikada ništa nije imala. A posle toga Pope ide još i dalje i po kazivanju meštana sela Miričina, on je optužio svoju suprugu Fatu da ga vara sa njegovim rođenim bratom. Možete da zamislite to ludilo. E sada, koliko je batina zbog toga pretrpela, ja to sada stvarno ne znam. Da li ju je tukao 7 dana, pošto je zbog onog najboljeg druga bilo 48 sati, da li je ovde sada bilo 7 dana batinanja i ne znam da li je Fata, ova jadna žena, priznala i to neverstvo, ali koliko ja znam, nije. Živela je ona u kućnoj torturi, boga mi, decenijama. Odlazila je, ali zbog muke, nemajući gde, morala je da se vrati. Kao što sam rekao, ćerka se udala, ima svoju priču, svoj život. Sin se oženio, ima svoju priču, svoj život. Nije htela Fata svojom mukom da narušava njihov skladni život. Išla je i kod rođene sestre, međutim,
i rođena sestra svoju kuću ima, nije to Fatina kuća. Sedela bi Fata tamo neko vreme, vraćala se i rekla bi svojim komšijama kada se vrati: eto mene, ponovo među vama, došla sam, pa neka me i ubije. Ne znam zašto ova nesretna žena nije prijavila nikada svoga supruga, ali pretpostavljam da nije imala poverenja u policiju. Govorila bi ona svojim prijateljicama: prijavit ću ja njega miliciji, ali posle toga kada ga puste, gde ću i šta ću ja? Uzet će oni njemu oružje, to što je izdato na dozvolu, ali ko zna šta moj pope ima tamo negde zakopano. I na kraju krajeva, i Bosna ima isti mentalitet kao i Srbija, sličan kao i u Crnoj Gori, i na komad registrovanog oružja ide bar puta 3 neregistrovanog. Zvanično u Bosni i Hercegovini ima 370.000 ljudi koji posjeduju lično naoružanje koje je izdato od MUP-a Republike Bosne i Hercegovine. Ali ako to po nekom nepisanom pravilu pomnožimo puta 3, to je bar 1.000.000 komada ilegalnog oružja. I po nekakvim zvaničnim statistikama Federalnog istražnog biroa iz Sjedinjenih Američkih Država, Sjedinjene Američke Države su najnaoružanija zemlja na svetu, a posle Sjedinjenih Američkih Država ide Srbija i njene komšije. Kada se kaže na njene komšije, misli se na republike bivše Jugoslavije, prvenstveno na Crnu Goru i na Bosnu i Hercegovinu. A mislim da i u Hrvatskoj situacija nije ništa bolja nego u ovim republikama. I ja sam pričao sa nekim stručnjacima, univerzitetskim profesorima koji predaju na fakultetima bezbednosti, koji kažu: pa nije to baš tako. U Srbiji ima 500.000 ljudi sa oružjem. To je zvanična statistika. I na jednom gostovanju ja sam morao da se obratim profesoru fakulteta bezbednosti i rekao sam: da, tačno je. Po statistici koju vodi Danska, u Srbiji nema ni jednog traktora, maltene, u privatnom posedu. Zato što niko od srpskih seljaka ne registruje svoje traktore. A po selima u Srbiji u proseku svaki seljak ima 2 do 3 traktora. To je zvanična statistika. E sada, to je tako i kod oružja. Na onaj jedan registrovani komad oružja ide bar 3 do, pa možda i puta 5 komada neregistrovanog oružja. A zašto je ovo bitno? Pa po istraživanju upravo Centra bezbednosti Bosne i Hercegovine kaže se da upravo posjedovanje oružja doprinosi tome da se povećava ne samo broj ubistava žena, nego uopšte ubistava u regionu. Jer mnogi posjeduju oružje ilegalno, a da nemaju nikakvu maltene psihičku proveru posle dobijanja tog, recimo, sportskog ili lovačkog oružja. E sada, u zemlji Srbiji, onaj ko posjeduje olučene cevi, znači karabine i pištolje, dužan je da s vremena na vreme odnese uverenje od lekara da je zdrav. Međutim, to uverenje se izdaje onako na jedan mig oka i ja ne znam da je nekome oduzeto oružje zato što je, recimo, lekar procenio da je on psihički nestabilna osoba. Sećam se dok sam bio u službi, to je period mog ranog rada u službi, to je bilo 90. godina, kada je najverovatnije zbog pokretanja vojne industrije stigla depeša iz najvećeg vrha po svim supovima Republike Srbije, a i Crne Gore, da se maltene svakom čoveku koji podnese zahtev za pištolj ili karabin izda dozvola.
Samo zato da ne bi stala industrija lovačkog oružja u Kragujevcu. Tako da 90. godina ko zna koliko je ljudi dobilo legalno dozvolu da bi kupili pištolj. Nekada je bila to misaona imenica da neko kupi pištolj. Ali 90. godina kogod je hteo dobio je dozvolu. Provere malte ne su se radile ono ispod žita. Kako je to bilo u drugim republikama, ja to ne znam, ali mislim da u zemlji Srbiji su mnogi dobili dozvolu za posjedovanje ličnog naoružanja, a da to ne zaslužuju. I na kraju krajeva, zbog svega toga i dešavaju nam se neke strašne stvari, pa se onda posle pitamo kako je to moguće, kriv je ovaj, kriv je onaj, samo nije kriv onaj koji je izdao dozvolu. Molim vas, i ja sam radio provere za oružje, radila se provera i za babu i dedu. Kakvi su bili oni? Ako su bili skloni suicidu, nema posjedovanja oružja. Ako su recimo imali slučaj u porodici da je neko u nekoliko kolena unazad digao ruku na sebe, nisu mogli ni u ludilu da dobiju oružje u ličnom posedu. Takođe, ako je neko narušavao često javni red i mir, kraj priče. I osim toga, dozvola za izdavanje oružja bez izlaska na teren od strane šefa bezbednosnog sektora i operativne provere njegove na terenu nije mogla da se zamisli. Da li je to tako deljeno oružje i u Bosni? Pretpostavljam da jeste, jer na kraju krajeva i mi, i Bosanci, i Hrvati, i Crnogorci, i Makedonci učili smo policijsku školu iz istih knjiga, koje su pisane od istih profesora. Imali smo isti sistem rada i pretpostavljam da ga još uvek imamo, nažalost, isti. Zašto kažem nažalost? Jer ona priča, mi smo najbolja policija na svetu, mi najbolje rešavamo sve, to su one priče, ajde da hvalim svoga konja, da je najbolji i najbrži. A kakav je na terenu kad izađe, to je neka druga priča. I mislim da, nažalost, se dešavaju mnoge stvari zato što policija to sve gleda kroz prste i možda i ne sme ili su joj ruke vezane da odradi neke stvari kako treba. Na kraju krajeva oni se brane, eto nama nije prijavljeno da je neko bio nasilnik, pa zato mu nismo ni oduzeli oružje. Ali ja upravo pričam ovu priču da se zna zašto žene u regionu ne prijavljuju nasilje u porodici policiji, pa čak i u velikim gradovima. Zato što nemaju poverenja u tu istu policiju, jer je puna štampa, puna je televizija raznih informacija, društvene mreže su preplavljene informacijama kako je policija korumpirana, kako je umešana u svim i svakakvim mahinacijama i da faktički radi za neke kriminalne organizacije. Mislim što ja ne verujem da je tako, ali tako piše štampa. I onda sada kada to čita običan čovek, kada sluša neka normalna žena, domaćica, to u svojoj kući, na televiziji, jer pre svega televiziji se veruje sve. Sada u sred leta, da neko kaže upravo je počeo da pada sneg, 50% ljudi bi izašlo sa kapama i bundama napolje, jer svi veruju sredstvima javnog informisanja. I kada se sada tu pojavi neki čovek koji je na važnoj funkciji i kada kaže, eto, vrh naše policije, i ne samo vrh, nego i mnogi policajci, ključni ljudi, umešani su u raznoraznim tim prljavim poslovima, ko onda da veruje onom policajcu, mučeniku koji ide tamo po selima i pita šta ima novo? Baš ću tebi da kažem šta ima novo, pa da odeš kod njega i da kažeš da sam ti to ja rekao, a sutra dan ću ja sa njim ovde da se vijam po selu i razbijamo jedni drugome
glave. Tako misle ljudi o policajcima po selima. I to je, nažalost, tako i prestala je maltene komunikacija koja je vladala nekada. I jadna Fata je, nažalost, bila jedna od tih ljudi koji nisu imali poverenja u policiju. I nije žena prijavljivala, trpela je batine i pesničanje svoga muža Popeta i priznavala je neke fantomske ljubavnike koje je Pope izmišljao. Ispada, eto, da je ona bila i sa njegovim najboljim drugom. Što se tiče rođenog brata, to nije htela najverovatnije da prizna, jer joj se najverovatnije gadila i sama ideja da neko može da postavi tako suludo pitanje. To je stvarno dno dna. I ja ne znam zašto je ovaj čovjek uopšte bio u braku sa ovom ženom, kad on u braku nije umeo ni da se ponaša. Bračni drugovi treba da budu jedno prema drugom, kao neko ko deli sve i da nemaju tajni između sebe i da budu ravnopravni i da budu zapravo oslonac i kamen temeljac i odskočna daska jedno drugome, a ne da budu neprijatelji i da jadna Fata od svog muža beži tamo kod rođaka koji, eto, koliko god da su je prihvatali, ona bi primetila da je ona u jednom trenutku suvišna. I kaže, vraćam se svojoj kući iako znam da dolazim mužu pod pesnicu. I to je tako trajalo. Svi su o ovoj divnoj ženi u selu mogli da kažu sve najbolje. Čak i one devojke koje su dolazile samo tu preko leta kako bi provele letnji raspust kod babe i dede. Znale su Fatu jer im je Fata delila najbolje komplimente. U fazonu lepotice, vile, zavešćete celu Tuzlu kada krene leto i tako dalje, toliko ste lepe, i uvek je imala samo reči hvale prema ovim devojkama. I te devojke je obožavale. Prosto nisu mogle da veruju kada slušaju posle od svojih baka priče da njen suprug Safet maltretira ovu jadnu ženu. Čak su prestale Popetu i da se javljaju iz poštovanja i sažaljenja prema Fati. Toliko su se solidarisale sa Fatom da su jednostavno bojkotovale Popeta. I mislim da je to bilo s razlogom. I neka ova Fatina sudbina bude škola za te devojke koje su sada završile i škole i udale se i postale su i majke i supruge. Neka im bude škola, ma gde da žive, da nikako ne trpe nasilje od svojih muževa. Onog trenutka kada suprug isprebija svoju ženu, nema ona šta njemu više da bude verna, u smislu da ga štiti, da ga poštuje i da ima bilo kakve obaveze prema njemu. On je prekršio sve norme, zakone i prirodne i verske i državne. Jer na kraju krajeva ponaša se kao i onaj huligan koji bi možda tu ženu isprebijao, recimo, na izlazu iz nekog metroa u nekoj tamo svetskoj metropoli gde možda sada radi, živi i tako dalje, a poreklom je upravo iz ovog mesta. Čak i za vas koje niste poreklom iz ovog mesta i okoline, poruka je ista i savet je isti. Ne trpite nasilnika u svojoj kući i nemojte mu služiti. Prijavite ga. Neka ta policija ništa i ne preduzme protiv toga. Prijavite policiju koja nije preduzela višoj instanci. Jer na kraju krajeva policajac koji ništa ne preduzme protiv nasilnika je potencijalni nasilnik u porodici. I nije vredan poštovanja nikoga, ponajmanje ne žena koje su žrtve nasilja u porodici. Jer 90% ubistava u regionu se upravo dešavaju uzrokovane nekim porodičnim problemima i neretko se završavaju
ubistvima. Da li samo u porodici ili možda i nekim likvidacijama i egzekucijama na javnom mestu, nekada čak i više ljudi, u kafejima, u restoranima. Imali smo, znači, takve slučajeve, mnoge smo i obrađivali i ja slobodno mogu reći da možemo takve slučajeve svrstati u jedan vid terorizma. Bez obzira što ta ubistva nemaju za cilj da sruše državu ili da odrade neku političku ideju, ali uznemirenost koju izazivaju u javnosti ista su kao i ona ubistva koja su odrađena od strane terorističke organizacije, koja ima neku političku pozadinu i ideju. Zato sve to treba staviti u isti koš. Svako ubistvo na javnom mestu je terorizam. I tačka. A pre svega hteo bi da uputim poruku svim policajcima koji rade u odeljenjima za suzbijanje nasilja u porodici. Da svaku prijavu shvate ozbiljno i kada neko dođe i prijavi batine ili pretnje u smislu ubiće me, svaku pretnju shvatite ozbiljno. Malte ne, svaku prijavu shvatite ozbiljno kao da se radi o potencijalnom teroristi. Jer vi nikada ne znate da li će taj pomahnitali muž sutradan da ubije svoju ženu, njenog ljubavnika, celu porodicu ili, ne daj Bože, možda celu kafanu ili daleko bilo da upadne u neku školu, kao što se i dešavalo da je supruga direktorka ili profesorka i da upadne i tim svojim karabinom ili automatskom puškom pobije, ne daj Bože, celu školu. Imali smo i takve slučajeve. Jer na kraju krajeva apsolutno ne treba imati milosti i sažaljenja prema nasilnicima, jer to su ljudi koji su opasni ne samo po svoju okolinu, nego po ceo sistem. I tačka. Opasni su i za vas, dragi policajci, jer ti ljudi bi vas sutra dan u nekoj intervenciji koju vršite protiv njih prvi ubili, jer vas smatraju saveznikom i saučesnikom svoga neprijatelja, jer oni tako doživljavaju svoje žrtve, kao svoje neprijatelje, a vas kao njihove saveznike. I zato vodite računa da svaku prijavu primite ozbiljno i po svakoj prijavi postupite savesno. U protivnom, onaj ko ne radi to, on svojim nečinjenjem je faktički potencijalni nasilnik. Sada, da vidimo šta se dešava sa Fatom i Popetom. Fata i Popet posle bezbroj, znači svađa, tuča, batinjanja, njegovih pijanki, odlazaka i dolazaka iz lova, imaju isti život, što znači turbulentan, nasilnički i krajnje uznemiravajući za celo selo Miričina. Međutim, niko se nije udostojio da o tome obavesti bar jednom policiju. Bar tako kaže policija mesta Gračanica. Sada, da li je to baš bilo tako ili će na kraju da se pojavi i ispliva neka prijava za nasilje iz neke fioke, to će pokazati vreme. Ali mislim da od toga neće biti ništa. Moram da kažem da je Fata u jednom periodu razmišljala da se skloni i u sigurnu kuću. I bila je na razgovoru, bar po pričanju meštana Miričine, u sigurnoj kući, i to pre 12 godina, ne znam tačno u kom mestu, i odustala je da bude tamo, jer u sigurnim kućama niko ne može da vas se zadrži na silu. Možete da odete kad rešite. A po nekakvim procenama stručnjaka, kada dođete u sigurnu kuću, trebali bi da ostanete bar 6 meseci, jer toliko je najmanje potrebno da bi se obezbedila vaša sigurnost kasnije za izlazak i za funkcionisanje dalje kroz život. Mnogim ženama je sama ta pomisao da treba da
krenu malte ne iz početka strašna, odlučuju se da napuste priču sigurne kuće i vraćaju se nasilnicima. Kamo sreće da je Fata, odnosno Nura Kovačević, prihvatila priču sigurne kuće i da je ostala ne 6 meseci, nego onoliko koliko je potrebno da bi joj obezbedili sigurnost. Nažalost, to se nije desilo, vratila se svom dželatu koji je nastavio da je maltretira i to se sve odvijalo i do nedelje 21. juna 2026. godine. Pope je tražio od Fate da mu prizna još neko izmišljeno neverstvo. Ona nije htela to da kaže, bila je nedelja, kao što znamo, dan kada se lovci vraćaju iz lova. Šta je tačno išao Pope tog dana da lovi ili se spremao za neki naredni lov, ali, kažem, vratio se tog dana malo i pripit, imao je pušku kod sebe, imao je municiju, odlučio je da pripreti svojoj Fati. Fata je pretnju shvatila ozbiljno i počela je naravno da beži. Pokušala je da pobegne i da se spase od ovog ludaka. Međutim, Pope ju je sustigao u dvorištu i spalio je jedan metak ovoj nesrećnoj ženi u leđa i prepolovio je. Silina ovog projektila ispaljena iz sačmare ovu jadnu ženu je malte ne presekla na pola. A onda šta radi ovaj čovek? Tom istom puškom puca sebi u glavu. I ne znam kako je to preživeo. Bio je živ kada je došla policija i hitna pomoć i kao što sam rekao na početku emisije, on je usput do Tuzlanskog kliničkog bolničkog centra preminuo. Tako da je nekoliko dana posle toga obavljena i sahrana ovo dvoje supružnika na istom groblju u njihovom selu Miričina. Isti ljudi su bili i na klanjanju kod pokojne Nure Kovačević, a takođe kasnije, nekoliko sati posle toga, i kod Safeta Kovačevića. Na istom groblju su sahranjeni, da li u istoj grobnici, to nisam siguran. Ali koliko vidim, na umrlicama deca su se potpisala i kod oca i kod majke. Svaka čast svim sinovima ovog sveta, ali da je meni, ne daj Bože, neko ubio majku, nikada moje ime ne bi išlo na tu umrlicu. Da saučestvujem u bolu i žalu za ubicom moje majke, pa makar to bio i moj otac. Čak ne bi ni dozvolio da bude otac sahranjen u porodičnoj grobnici Zdravkovića, da je tako nešto strašno uradio. Bio bi sahranjen van groblja, u nekom pasjem grobu, bez obeležja i bez prezimena moje porodice. Ja se nadam da oni nikada neće da se sretnu na onom svetu, jer Fata to nije zaslužila. Zaslužila je mir. Jer ona je ceo svoj život provela kao mučenica. I najviše muke i patnje je dozvolila sebi od strane ovog dželata, upravo zbog ljubavi prema svojoj deci. Kao u fazonu da, eto, deca ne odrastaju bez roditelja. Dragi prijatelji, ovaj slučaj je uznemirio kompletnu javnost Bosne i Hercegovine, jer je samo jedna karika u lancu, u neprekidnom lancu femicida, ne samo u Bosni, nego u čitavom regionu. Modus operandi svih zločinaca u regionu je isti. Isti nam je mentalitet, ista nam je genetika, ista su nam shvatanja. I ona dobra i ona loša. I ovakve stvari nas zato isto i pogađaju, sve zajedno. I na kraju ove emisije mogu samo da kažem stop nasilju nad ženama.
A mi se vidimo u sledećoj čudnoj priči, a do tada ja vas pozdravljam.